Hoćemo na 3, 4. Evo ga i ja. E pa dobar dan još jednom. Dobar dan. 12. put. O! 12. put. I to 12. put, a danas ćemo pričati o nama. O nama? Jeste, jeste, zato što osmo poglavlje od 18. Pa u nekoliko dalje redova mnogo je važno Isus tu priča o učenicima, a meni mnogo važno šta znači biti psihoterapeut. Ovo sad neće da se odnosi, mi koliko smo nekako pričali o drugima koji slušaju, pa kao, znaš, sad dođo smo mi na tapet. Hajde da vidim. Sad neće biti zgodno. Pa kaže, jedan književnik pristupi tad k njemu i reče mu: učitelju, ja ću sa tobom kud god ti pođeš. A Isus mu odgovori: lisici imaju jamu i ptice nebeske gnezda, a sin čoveči nema gde glavu nasloniti. A drugi, jedan od učenika njegovih, reče mu: gospode, dopusti mi da idem najpre da ukopam oca svog. Ali mu Isus odgovori: hajde za mnom i ostavi neka mrtvi ukopavaju svoje mrtve. Dakle, ja pratim na Vukovom prevodu i skoro slično je prevedeno. Posebno ovo, ostavi neka mrtvi ukopavaju svoje mrtve. A šta je sve to moglo da znači? Je, ali ima ono što povezuju ova dva primjera, a to je književnik je neko školovan, dakle bio u to vreme i neko koji je poznavao spise i koji je prepoznao, dakle, Isusovu priču i tako dalje, i koji kaže: po meni se ovo sviđa, ovo je super, kao što sam se ja oduševio kad sam slušao Lidiju Pecotić, znači fenomenalno, geštalt, to je to, i Lidija onda priča kako je raditi sa ovakvima, kako je raditi sa onakvima. Ovo ja slušam, pa ne znam, lepo, pa zamišljaš sebe, pa malo to krene maštica, kako ti negde pomažeš ljudima, pa si negde sasvim važan, jel? E, dođe Isus i kaže: uzda šta, ti možeš sa mnom, ali ja idem, nemam pojma gde idem. Znači, ja razmisli dobro da li si ti spreman za tako nešto, jer ti si navikao možda da imaš svoj krevet, pa svoju kuću, pa svoj komoditet, pa lako je biti psihoterapeut. Ja mislim da vi pravite sjajan progres, odlično ste to uradili, takav psihoterapeut je mnogo lako biti. Znači, onaj pozer, onaj koji stalno nešto govori, otprilike ko zna gde je u glavi. Ali onda što kaže za književnika, dakle onaj koji stvarno poznaje zakon, kaže mu da posao Isusovog učenika, ili ako ja prevedem na svoj jezik, posao pravog psihoterapeuta uopšte nije jednostavan i da ne podrazumeva komoditet i sve ostale stvari. A to nalazimo i kod drugog primjera koji kaže učenik njegov, dakle odlučio je, već ide sa njim. Kaže: izvini, samo da sahranim oca, ni manje ni više. Oca. Kaže: ostavi da mrtvi ukopavaju svoje mrtve, ti idi za mnom. Znate šta, kako god to zvučalo, ima ljudi koji će to razumeti i shvatit će da svaki posao gde se čovjek bavi dušom, pitanje je koliko stvarno mi i razumemo šta zaista radimo, to jest za koji posao smo se zapravo opredelili. Tako da, lagao bi kada bih rekao da je, volao bi da ovo ne stoji ovde, ali stoji. Znači, stoji, i to upozoravajuće stoji. Jer niko mene nije terao da ja budem psihoterapeut. Ja si odlučio da, jel hoćeš, još sam se borio, još sam plaćao, još sam putovao. Ali nisam to radio, može se biti psihoterapeut i za slavu svoju, jel? Ali ima taj stih koji kaže: nemojte biti kao farizeji i sadukeji. Nemojte biti, sve što oni čine, sve što vam kažu činite, ali ne činite što oni čine. E sad, tu ćemo negde da se podelimo i mi koji se bavimo ovim poslom. I to će se osetiti. Manje kod ljudi. Osetit ćemo mi. A onda kaže: uđe u lađu i za njim uđeš učenici i gle na moru podiže se takva oluja da se lađa pokri valovima, a on spavaše. Učenici njegovi približi se k njemu, probudiše ga govoreći: gospode, spasava, izgibo smo. A on im reče, pa i sad,
Zašto se plašite, maloverni? Oni se ljudi dave. Kaže, tada usta zapreti vetrovima i moru i nastade velika tišina. Začudiše se ljudi, ko je ovaj govorahu da ga slušaku i valovi i more. I vetrovi i more. Jednostavno nije jednostavno. Nije jednostavno, džaba. Čovek to ne može svoj vitalni nagon, kaže, nalazim se u opasnosti, beži, panika, haos, jel, ono, šta je panika? Drugi stepen straha, kada nesvesni deo psihe procenjuje da nije baš siguran da će izaći na kraj sa nečim što dolazi. I njih je uhvatila sasvim normalna ljudska panika, on im kaže maloverni. I sad kad tako nešto pročitam, stvarno čovjek da dođe i da kaže, pa ko sme da se usudi da kaže da je vernik? Ja bar ne. Ne znam kako ostali, znači, jer ne može da se čita, e sad se ono čita sa u jednom tonu kao striktno, a ovo drugo, pa dobro, i nije baš tako, znaš. Ne, pa ne, ne, piše, sad, ako ćemo već da čitamo, onda piše. Tako da, ispostavlja se kao i za svaki posao, jedno je kada sa 19 godina upišeš fakultet, pa zamisliš sebe da si psiholog, pa lepo tamo, pa dolaze ljudi kod tebe, pa ti pričaš, oni te slušaju, pa te gledaju, pa ne znam, pa si autoritet. To je mnogo lepo kad imaš 19 godina i odlučuješ se za tako nešto. I treba. Međutim, neće postati psihologom svaki koji je za psihologiju. Treba prirodni dar. E, čekaj sada, otvorio si mnoga pitanja. Ovo maloverni, to ćemo pričati. Onda o strahu, o moći Hristovoj, ali evo i o tome biti psihoterapeut, biti psiholog. O predrasudama koje imaju možda i sami studenti koji upisuju, ne znajući u šta ulaze, a i o drugim ljudima, o psiholozima. Evo da ti kažem jedno svoje iskustvo. Kad sam ja upisala, eto, kad kažeš, u tim mladim danima. I onda, pre toga sam radila kao u jednom časopisu i sada ja idem na posao i prolazi, a na portirnici sedi jedan momak. I on gleda u mene i kaže, čuo sam da si upisala psihologiju. Ja kažem, jesam. Kaže, jel ti znaš šta ja mislim? Kažem, nemam pojma. Kaže, dobro je. A postoji ta predrasuda da psiholozi znaju unapred kad te vide, da te procene, pročitaju. Međutim, znam i istraživanja koja pokazuju da baš psiholozi i što više znaju, sve su manje sposobni da procene, pročitaju onako jer imaju široku skalu varijabilnosti ljudske. I onda najbolji dijagnostičari su obični ljudi koji neposredno, intuitivno vidi šta s kim ima posla, za razliku od nas koji to racionalno kroz teorijska neka znanja procenjujemo. Jeste, samo muka je na terapiji kada imaš klijente koji ne može da izađe iz glave druge osobe. Bez obzira da li je intuitivno, da li je kako god, koji se bavi šta će drugi da urade, hipotetička realnost, ono, jel? Šta će biti ja ako ovo urade, pa onda, aha, jest, ja trebam to da uradim, a onda će on to i gotovo, nema. Užasno teško izlazimo iz glava druge. Ako imam to negde da se projektujem u nekoga, to je mehanizam psihičke odbrane koji se prilično teško kod nekih ljudi, neko svih daleko od toga, možda čuje, ovo je super, kod nekih baš bude onako, ima tu pomaka, na raznim mestima i u raznim situacijama, ali tako da da, jeste, stereotipija je tu negde onako, psiholozi kao čitači čega god već, ali dobro, međutim, kod ovih ljudi što se iz straha, što zapravo isprojektuju na drugu osobu šta druga osoba misli ili šta će misliti ako uradi to i to, i treća varijanta, imam iskustvo. Pa ako sam imao nekada iskustvo da je ta osoba mislila u toj situaciji to i to, onda će svaki put to da se desi, iako ne mora. Svaka situacija za sebe. Postoji verovatnoća kao i za sve, ali šta će se desiti, to ne znam. Tako da, u zavisnosti od to, ima ljudi koji misle negativno, da misle da drugi misle uvek negativno o njima.
A ima ljudi koji misle da će drugi biti zadivljeni njima ako se pojave, ako ne znam ja, kažu što i tako dalje. Jedne od milja zovem u svom slobodnom prevodu seljačine, a ove druge malograđane. Zašto seljačine? Seljaci su gospoda koji obrađuju zemlju, a seljačine su oni ljudi koji nema veze odakle su poreklom, koji stalno u negativnom kontekstu gledaju šta će neko drugi da misli i da uradi. Zašto baš to? Zato što naš narod koji je jako često bio izložen različitim vrstama pritisaka i tako dalje, on uvek misli da iza toga stoji nešto negativno. Znači, i to je otprilike ono, negativizam stoji svuda. Ne teorija zavere, nego negativna namera ili šta god. A zapravo reč je o projekciji. A opet ovi drugi malograđani, oni misle ako ne znam se, je nešto lepo, onda će drugi videti to lepo i onda će se zadiviti u svemu tome i onda će biti kao primećeni zbog toga što je nešto, a sasvim je normalna stvar, mislim, da ćeš biti primećen ili neće, što je sad je skroz irelevantno. Zašto ovako drastično imenujem tako nešto? Pa zbog toga što nema pametnijeg posla nego baviti se onim svojim mislima u svojoj glavi, umjesto gubljenja vremena šta misli ovaj ili onaj, bez obzira da li je pozitivno ili negativno hipotetičko razmišljenje. Tako da, baviti se sobom uopšte nije jednostavno i svojim mislima, jer ako hoćemo pošteno, Freud je imao pojam predsvesno. Mi mnogo često, mnogo češće nego u svesnom smo u tom predsvesnom modu, a pitanje je koliko se može zapravo osvestiti stvari kada smo mi u predsvesnom. To je neka vrsta automatizma koja funkcioniše i onda je potreba osvešćivanja onoga što se dešava u sada i ovde mnogo znači. E sad, kada je književnik rekao, on je osvestio da on želi, jer se Isusovo učenje poklapa sa onim što je on čitao, što je on gledao, svidjelo mu se. On je taj deo osvestio. Isus mu je pružio nešto o čemu on tada nije razmišljao, jer nije razmišljao o uslovima života osobe koja se zove Isusovo učenje. A to je da je praktično on u to vreme bio beskućnik, odnosno da nije obraćao pažnju na svoj komoditet, nego na ono zbog čega je postao to što je postao. E sad, ako ja mislim za sebe da sam uspešan i tako dalje, postoji šansa da to omete kvalitet mog rada. I isto kao što ako stalno razmišljam da sam neuspešan. Imam dokaze u svom radu gde sam bio ubeđen da nije mi se svidjelo kako sam to uradio, a da je to što mi se nije svidjelo imalo bolji efekat nego ono kad sam mislio ti što dobro bilo. Koliko puta su mi klijenti rekli, znate šta, super je ovo, ali ima obilje informacije. A na prvoj seansi ja stvarno, te struktura, psihe, znači model, tako da ono, ne znam ja da ću više vidjeti tu osobu, onda čisto da objasnim šta joj valja raditi sa sobom. Međutim, to nekada nekome bude previše informacija. A ja nekako baš mi se to svidjelo što sam ja rekao. Znači, čas sam seljačina, čas sam malograđanin. I onda gledam kako da ne budem jedno i drugo, nego da slušam svog klijenta i da budem psihoterapeut. A ne da budem seljačina i ne da budem malograđanin. Jao, vidiš kako je lepo što sam ja ovo ispričao i tako dalje. Tako da, a ovaj drugi učenik koji ima svoje vitalne potrebe, kaže da sahranim oca, ni manje ni više. Pa ja mislim da je to najnormalnije da sve staje i ideš da sahraniš oca. Ne, kaže, pusti mrtvi da sahranjuju svoje mrtve, a ti ajde sa mnom. E, to je ono što je... A pitanje je da li je taj otac bio živ, pa je on onda kao čekao da isprati oca, pa da onda bude slobodan. Ne znam, ne piše ovde ništa. Ovde kaže, dopusti mi da idem najpre da ukopam oca svog. Pa da, da sahranim, ukopam oca svog. Znači, bit će da je bio mrtav dok ga ukopava. Znači, jer ne verujem da ga je ukopavao. Da, ali ako mi sada tumačimo o tome da neko želi da bude sledbenik Hristov ili da radi na sebi, da bude učenik, da se posveti tome, jednoga može sprečiti to da to gde ide neće mu pružiti nikakvu materijalnu niti sigurnost niti pomoć. To je, evo ja kao, to se sećam jednog profesora Đure Šušnića koji je
bio nama profesor i on je pisao knjige o religiji i predavao sociologiju religije. I onda, pošto je on bio profesor u vreme komunizma, on je imao stalna progonstva. Šta god da je pisao afirmativno o religiji i uticaju ideja na ljudski život, dosta je bio proganjan, pa je dobio i otkaz. On kad je na jednom predavanju držao ispod jedne miške Bibliju, a s druge Kapital Marksov, i studentima na metodologiji kazao kako treba da čitaju i jedno i drugo, bio je prokazan i dobio je otkaz. Znači, u ono vreme govoriti o religiji i biti vernik nije bilo tako ni uopšte prosvetnim radnicima, evo i čak i profesor univerziteta. E sada, kada smo mi studenti i mi koji smo krenuli da se bavimo sociologijom religije, on je nama pričao da je on zapravo taj kao progonjen, da on ne može da pomogne, da on ima nikakvu moć. Čak ako budemo bili s njim, bit ćemo i mi proganjani. Sećam se tih njegovih upozorenja još pre 30 koliko godina. Što znači da je to, da naša motivacija treba biti jača od prepreka koje stoje ispred nas. Ali je ipak upozorenje da ljubav i strast za poslom, za onom što hoćeš, ništa te ne može sprečiti, nikakav strah, nikakva bojazan za budućnost, jer ti radiš ono što hoćeš. To je jedna prepreka. E sada ovo drugo, nezavršeni poslovi. Kao ima oca, star je, bolestan je, ne mogu da ga ostavim, da idem za tobom svaki dan, ti si stalno na putu. Ali ja zato mislim nije otac bio mrtav u tom trenutku, jer to je posao od jednog dana. A ovde je reč o celoživotnom opredeljenju za sleđenje Hrista i za te duhovne vrednosti. I sad meni je baš to pitanje kako to mrtvi da zakopavaju mrtve. Znači, i jedni i drugi su živi, ali reč o duhovnoj vrednosti ili o vrednostima života koji nije samo egzistencija fizička, već i duhovna egzistencija. Uglavnom, kako god zvučalo, ovo može da bude i podstrek, ne samo upozorenje za ljude koji su Isusovi učenici, a podstrek se nalazi u sledećim redovima. Dakle, kako mrtvi zakopavaju svoje mrtve, pa imate to i jezikom kad mrtvi zakopavaju svoje mrtve, a to su vam prazne priče ljudi, o ljudima i tako dalje. Ali može da se shvati u svakom slučaju na nekoliko načina. Meni je, čitajući u kontekstu ovoga što vi i ja radimo, psihoterapije u evanđeljima, jako značajno da postoje oni koji su živi, koji idu za životom, koji idu za onim što je stvaralačko, a već će se neko naći da sahrani nekoga koji je fizički otišao. Bavljanje ovim stvarima stvarno podrazumeva život, ovo što vi i ja radimo i naše koleginice i kolege, stvarno podrazumeva život, a mi se zaista srećemo sa smrću. I znači, za razliku od palijative, kad sam se sretao sa smrti, kada ono smrti koja nema ništa, susret sa osobama koje su obolele od depresije je susret sa drugom vrstom smrti. Ili, znači, treća vrsta smrti sa visokim stepenom anksioznosti, kada zapravo kvalitet života je mrtav, kada nema kvaliteta života. Znate, ima tu različitih smrti sa kojima se mi srećemo u svom radu i, na primjer, i u procesu tugovanja i žalovanja, bez obzira da li je reč zaista o nekome ko je napustio ovu zemlju ili je reč o nekom prekidu neke dugog odnosa, duge veze, braka ili čega god, i to je reč o smrti neke uloge. I kada ljudi dolaze, mi se trudimo da usmeravamo ljude ka životu. Danas je rođendan jednoj moje rođaki, čiji suprug, moj brat od ujaka, je pre nekih nepunih mesec dana otišao. I jedino pametno što mi je palo da joj kažem, to je da se nadam da će Bog, deca, unuci, rodbine i prijatelji, da će u Bogu, deci, unucima, rodbini i prijateljima naći bar trunku razloga da obeleži ovaj dan, svoj rođendan. Da se ne desi da smrt
njenog muža, mog prvog rođaka, kako se u Bosni kaže, jel, da bude razlog za nastavak smrti, nego za život opterećen tugom, ali za život. E sad pazite, kada dođe kod vas na terapiju neko kome se ne živi, i onda još dodatno vi radite sa tom osobom, nekada se desi da je osoba preosetljiva, da je senzitizirana i da ne može podneti taj psihoterapijski rad. Ima trenutaka kada je osoba za lekove i kada bi psihoterapija bila preintenzivna za te osobe. Preintenzivna, jer psihoterapija podrazumeva stvarno rad. Postoje trenuci u kojima je jedino psihijatrijsko lečenje, dakle terapija lekovima, adekvatna. Da se ne bi došlo do onoga, dakle, da depresija pređe u teško svoje izdanje i, ne daj Bože, suicid. Iako 70% suicida po statistici kaže da je zbog, da je kao posledica depresije, teške depresije ili rekurentna depresija. Da. Znači, ti sad govoriš o ljudima koji psihološki nisu živi. Koji žive, a zapravo kao da ne žive. Ima jedan hrvatski psihijatar, napisao je knjigu Ima li života pre smrti? Mislim, iz religijskog konteksta pričamo o životu posle smrti, o vaskrsenju, o reinkarnacijama, o već kako, ko raju i paklu, kako, koja simbolika to slikava. Međutim, on kao psihijatar, kao i ti sada što kažeš, primetio je da mnogi ljudi, iako su živi, zapravo nisu živi i ne žive život, ne samo punim plućima, nego skoro nikakav, a toga psihička bolest ili simptom već veže, da li za krevet, da li za kuću, od toga da ne smije da izađe na ulicu, da ga strahovi vezuju, da depresija, nezadovoljstvo i sve ponešto učini da taj život je kao ono na minimumu, ako ga uopšte ima. I zato se mi bavimo time da čoveka gurnemo u život, da ga odvežemo ili da mu pomognemo da mu ta krila podsečena malo ojačaju pa da onda živi. Ali živi samostalno u svojoj koži sa svojim idejama koje njega guraju iznutra. Da, zato što prekidač za taj život je iznutra. Ne može se spolja pokrenuti. Mi možemo voditi, ali ne možemo ga mi pokrenuti, mi ga ne možemo uključiti. Kao što imam sada terapiju sa jednom mladom damom koja ne živi u Srbiji, koja otprilike zbog emotivnog loma došla na terapiju, gdje zapravo je suština čitave priče o tome da je sadržaj njenog života apsolutno ništavan. I gde, to jest, ajde, ako je teška reč, apsolutno ništavan, da je on neadekvatan za devojku, za ženu te životne dobi. E sada, kad se preslišamo svi, vidjet ćemo da često imamo rutinu, dakle, ne mora depresija, ne mora anksioznost. Dovoljno je da životna rutina učini da ja, ne znam, imam svoje dnevne obaveze, pa da je pitanje da li sam živ, da li je to taj život, ko što ovde učenik kaže, idem da uradim ono što se radi, jel? Idem da sahranim oce. Jel? To se radi, to je normalno. On bar bio kulturan pa se javio. znači, što mogu samo da zbriše ga, svašta, pa podrazumeva se. E, tako da ima tu različitih smrti i ne zna se koja je gora. Ovaj što je u depresiji, on bar zna zašto i nekako zna da to mora antidepresivima da reguliše ukoliko je umerena ili teška depresija. I zna da antidepresivima treba neko vreme. Ali svaki pošteni psihijatar će reći, slušaj, lekovi rade svoje, ali moraš i ti. I onda tek psihoterapija ima smisao i značaj da se iz te psihičke smrti izlazi. Osoba koja boluje od anksioznosti, kao jedna dama u godinama koja me redovno obaveštava o simptomima, i ona ceo dan prati samo simptome. I naravno, kad prati simptome, svašta će da uprati, nije to uopšte sporno. A gde je tu život? I onda, kako da se ona odveže od praćenja simptoma? Ja bih vrlo rado umesto nje, ali ne mogu.
Ja čak i predlagao nešto, ali vidim da ona radeći to što sam predlagao, ona i dalje gleda u simptome. Jedno oko je tamo, a drugo na simptomima da vidi. Pa sad, kad se ne javi nešto, super, bilo mi je super u šetnji. A onda ja znam da će već u sljedećem trenutku da se pojavi poruka koja će reći katastrofa, ništa, loše mi je, jer je fokusirana na simptome, nije na život. Ili kad me klijent pita ili klijentkinja, dobro, hoću, ali kako? I onda ja se nađem, pa ne znam. Znači, ono u fazonu, pa kakav si ti psihoterapeut, ne znaš kako, svašta. Što sam ja dajem pare bez veze. Zato što je to u svima nama. Jer ako ja nekom budem rekao kako ja to radim, bojim se da se neće svideti. E, tako da susret sa tom smrću je takav gde valja stvarno biti na zadatku. Ja moram da priznam, vrlo nerado na psihoterapiji kad je poremećaj ličnosti, osobe sa poremećaja ličnosti, ja u startu kažem da nisam adekvatan za to i za osobe koje su obolele od bolesti zavisnosti. Da nisam adekvatan za tu za to, jer super je sve do jednog trenutka, a onda posle toga imamo dve varijante. Govnjiva motka jedna varijanta, a druga varijanta avion pa u Somaliju jedno 15 dana upusti. Šalim se naravno. To kod bolesti zavisnosti su ozbiljne bolesti, ali ja nisam adekvatan za rad sa osobama koje imaju boli od bolesti zavisnosti. Tako da meni je ovde ova treća priča od 23. do 27. Reda mnogo znači, jer zapravo jer tu kaže kako se osjećaju učenici koji su pošli sa njim, sve u redu idu, oni su odlučili da neće da imaju kuće, da neće da imaju gnezdo, da ne znaju gde će da stave glavu, da neće da sahranjuju svoje, odlučili su svoj život da podrede svemu tome, međutim sreću se sa realnim izazovima i onda se kao u realnom izazovu boje. Znači, Oluja je, a on ustaje i kaže im maloverni. I to zvuči kao ono, vidiš da trebaš otprilike i na sebe da zaboraviš. Ne samo da zaboraviš na komoditet i na faktore sredine, nego i na sebe da zaboraviš da bi bio to što hoćeš da budeš. I to je nešto što nekako osjećam, ali ne znam nikome da kažem, pa ni vama, ni sada u naglas ne znam da izgovorim šta to sad pa znači. Ja to osjećam kako ostati i bez sebe na kraju. E pa ja vidim ovde superviziju. Znači, oni su učili Hristove priče, oni su slušali propoved, oni su gledali kako oni leči, ali evo sada vidimo da i Hristos nije ostavio da ignoriše njihove strahove, nego ih pokazuje svoju moć i na taj način ih uči da se oslobode straha, jer imaju na koga da se oslone. Jeste. E, a onda kada pročitamo dalje, onda je to za mene, stanem pa se osetim uzbuđeno. Prvo, žao mi je što nisam stigao do tog nivoa, to mi je prvi lični osjećaj. Da je do mene, vidim da je do toga, ali ne znam da ću ikad stići. Misliš da se ne plašiš to od straha? Da zanemarim sebe. Ali ne da, opet da sad ko sluša, da ne shvati pogrešno, ne da zanemariš sebe kao, nego da nemaš taj strah negde koji je dubinski. Ne onaj strah od konkretne stvari, od Oluje, jer ovde i Oluja može biti figurativno shvaćena, od životnih Oluja. Oni kaže izgibo smo, znači bio je strah za život, strah od smrti. To. Ali onda kao sve to, kao vrh svega toga, dolazi... Imali smo u 18. poglavlju u prvom, pardon, u 8. poglavlju u prvom delu, ona četiri slučaja isceljenja, dva telesna, dva mentalna, od kojih su stvarno bili onako jedan, dakle gubavi, ajde sad drugi, onaj preplavljen idom, treća groznica i četvrta guba. To jest, da, groznica i uveče donose se k njemu nekoliko besnih, pa da, preplavljenog ida, da, jeste. E sad,
ovde od 28. Do kraja poglavlja imamo ono što je vrhunac. Ono što ne znam da li je za psihoterapiju ili je za neka druga mesta, nekako nisam se ja sretao sa time, to je ono što već izlazi iz okvira psihoterapije, po meni i ide u religijski okvir, a to su opsednuti vanjskim entitetima. Za razliku od onoga što je opisano u 16. i 17. redu, kad kaže uveče donesoše k Isusu nekoliko besnih, on izgna duhove rečju i isceli sve bolesnike. Znači, tu su besni, emotivni lomovi. Za razliku od tih, ovi u 28. nisu preplavljeni idom, nego vanjskim entitetom, znači opsednuti onim što su demonske sile. Kada dođe na drugu stranu, u zemlju gadarinsku, priđoše mu iz grobova dva od zlih duhova obuzeta čoveka. Znači, vrlo konkretno. Vrlo konkretno, za razliku od onog prvog gore, jasna razlika. Čime sam ja fasciniran i ko psiholog i ko neko ko je čitao bezbroj puta ovu Bibliju. Znači, takva sitnica u reči je mnogo značajna, čak i u našem prevodu. Kaže, tako besni da niko ne mogaše proći onim putem. I gle povikaše, šta ima između nas i tebe, Isuse, Sine Bože? Dakle, ovo jasno ukazuje na vanjski entitet. Dakle, na ono što se dešava, ne znam. Više nije pitanje da li ljudi veruju ili ne veruju, ovo zaista postoji. Kaže, zar si došao amo da nas pre vremena mučiš? Daleko od njih pasiše veliko krdo svinja i zli duhovi ga moljaku govoreći, ako nas izgoniš, pošalje nas u taj krd svinja. On im reče, idite. I oni iđoše i uđoše u svinje i gled, navali sav krd sa brega u more i potopiše se u vodi. Svinjari pobegoše i pođoše u grad i kazaše sve što je bilo i što se s besnim dogodilo. I gle, sav grad iđaše na susret Isusu i čim ga videše, moliše ga da bi otišao od njihovog kraja. Znači, mnogo je gusto ovo. Nemamo mi vremena sad, a ni života dovoljno da bi se opisalo samo ovde što je pisalo, jer i ne znam, ali samo osjećam koliko toga je tu stavljeno u ovim redovima. Ovo je samo po sebi jedan život. Ovo u nekoliko, koliko ih ima, 6, 7, 8 redova. I odnos, taj razgovor demona i uopšte taj svinje nemaju svest. Dakle, korišćenje ida od strane demona, mogućnost da se koristi ono što nema svesti u sebi i da se potopi. Dakle, opet imamo krdo koje uleće unutra. Opet i tu imamo efekat stada. Kada više ne znaš ko to stado goni u taj samoubilački moment, kao što sam gledao u ratovima 90. godina, sličnu stvar. Kada ljudi ginu, idu i ginu, ginu i ginu i ginu. To je kod olova bilo, pa u par navrata i tako dalje i tako dalje. Znači, jako značajan izveštaj. Izvinite, ja počeo priču, pa ne znam stanu. Dobro, ozbiljna tema. Mogu, evo, nekoliko asocijacija. Ovo jeste priča pre 2000 godina, kako se desilo da je bilo i da se verovalo da postoje demoni. I onda je došao jedan period kada se ta demonologija ili takav način govora izbjegavao, posebno u nauci, i kada se nauka odvojila i nije da pridavala značaj verovanju da postoje demoni, jer ovde je reč o tome da neki demoni opsednu čoveka. E sada, ja znam da psihologija nije sklona da se bavi ovim pitanjima i da to ne pripada psihologiji ni psihoterapiji, mnogi psihijatri to sve stavljaju u istu oblast koju bi kako nazvali, halucinacije, viđenja i manično-depresivnu psihozu i tako dalje. Međutim, evo kad gledamo samo jedna crtica, recimo crtani filmovi, mnogo, mnogo crtanih filmova, evo deca, moji unuci gledaju, i ima reči o duhovima.
kako to deluje na decu, da li da se plaše ili da se ne plaše. Sećam se svog detinjstva i priča o vampirima. To se sećam da je bio narativ u kontekstu, iako je bilo komunističko vreme. E sada, najnovija priča koju sam ja imala, a to je pripadnost nekim sektama koje možemo nazvati satanističke ili kako već, koje su tako destruktivne i koje navode na smrt. I sada bio je jedan dečak iz Kragujevca koji je isključen iz škole, on je gađao flašom sa krova, nekog pogodio u školi i bilo tako svašta nešto. I onda su koleginica psiholog je zamolila da tu porodicu primim ja u Beogradu i da s njima da radim s tim dečakom, pošto je to bilo nešto ko što imalo veze s religijom. On je naime čitao neku knjigu o tim ritualima. I on je počeo da izvodi te rituale i onda tako došao do toga da je postao sam opasan i za sebe i za druge. I pošto i mene je bilo strah da se bavim uopšte tom porodicom i tim dečakom koji je već bio i na vestima i u školi izbačen iz osmog razreda, ja sam onda zamolila Jerotića pa smo nas dvoje zajedno radili s tom porodicom. I to mi je bio prvi put susret i gledala sam kako Jerotić radi, kako razgovara s porodicom, sa tim dečakom, znači mi smo to ispratili i naravno bilo je reč strah od smrti koji je on imao i onda je opsesivno pokušavao da se toga rasplaši na pogrešan način. E sad, pre neki dan desilo mi se da sam upoznala isto preko koleginice koja me je zamolila da porazgovaram s jednim psihologom koji je uspešan, normalno čovek radi i sad mu se nešto desilo ovako. Evo to prvi put. Znači, on je psiholog koji nije vernik. Inače, znam po istraživanjima da je mali broj psihologa sklon da se bavi religijom. Za razliku od drugih struka ima koja profesija je najviše sklona da budu oni sami religiozni kao stručnjaci. I taj psiholog me je pitao da li mogu da mu pomognem, da on sam razjasni šta mu se to desilo, jer je počeo da ima osjećaj da mu je došao neko u krevet i da ga dodiruje i da ima te halucinacije, kaže. Sad ne znam da li su halucinacije. Desilo se tako što sam kupio krevet preko oglasa od neke žene. I kaže, ja sam taj krevet kupio i u transportu je ispala ikona koja je bila od donje strane zalepljena i kaže, ja zovem ženu da joj vratim ikonu, ja sam kupio krevet, nije mi potrebna ikona. Međutim, od tog trenutka kad je legao na taj krevet, on je počeo da halucinira, to jest da ima osjećaj da su došle te sile kod njega. I onda je pokušavao da se oslobodi, pa je ženu nazvao i pitao o čemu se radi. Ona kaže, a pa isto sam i ja imala isto te probleme. Tako je ona kazala. Onda je on napustio grad u kome živi, preselio se 400 km na sever i počeo nadajući se da će se od toga osloboditi. I onda posle toga je mene nazvao i ja sam s njim razgovarala i pitao on mene, da li vi stvarno verujete da je to, evo, kao što u Bibliji piše, da nekoga počnu da napadaju, evo ti kažeš spoljni entiteti, da li je to spolja, a da li je ušao u njega ili tek planira da uđe. On je meni pričao da je to neko nemo biće, on s njim nije ulazio u komunikaciju, ali eto šta mu se događa. E sad ti meni kaži kako mi psiholozi da se nosimo s tim. A zato to i piše ovde u osmom poglavlju. Znači, mi ne možemo od svoje pameti. Znači, onda smo književnici. Znate, onda smo na tom nivou. Znamo knjige i sve u redu. Znači, kao da postoje, kažem, kao da, ne znam, ja sam samo psiholog, psihoterapeut, nisam ja stručnjak ni za Bibliju, ni za ono što Biblija kaže, ali kad čitam pa razmišljam, kao da postoje stepenice, kao da postoji nešto što je za nas, koji se, ova naša emisija je najmanje za naše gledalce, ovo je za nas dvoje, i za sve naše koleginice i kolege.
Kao da postoje stepenice da u zavisnosti od toga šta čovek hoće ili zašto je pozvan, koja mu je misija, dobro vidi šta mu je činiti jer ide sledeći i sledeći nivo i tako dalje i tako dalje. Znači, ono što nam jako treba, to je da razumemo da postoje nivoji. Pravo da vam kažem, i sam se nekada pogubim, pa ne znam, onako radiš svaki dan, pa ti dođe ovaj klijent, pa se baviš ovim, pa ono i tako dalje i tako dalje. A zapravo, što se duže radi, to se neke stvari otvaraju i javljaju se, ne znam, evo sad šta mi pada na pamet, Elon Musk, osnivač firme Tesla, on je opsednut, to je Halloween, i kod njega, ne znam, zašto nema do 10, ono kada se nešto od 1 do 10, pa pojačavaš do 10, nego do 11, valjda zbog novembar, pa 1. novembar, pa to, I meni padne na pamet, rekao, Tesla je video svetla bića koja su mu rekla tajnu pravljena struje. Šta ako se jednom ispostavi, mislim, super Tesla, ono kao struja, mi evo radimo zahvaljujući Tesla i tako dalje. Ali šta ukoliko je ta struja i sve ono što će se izmisliti zapravo put ka čovekovom uništenju? Šta ako je to put ka jednom temeljitom otuđenju, ka androidizaciji čoveka, kao odstupaju. E, znate šta mi je još palo na pamet? Evo, svi se bore za svoja prava, i homoseksualci, i ne znam, i transvestiti, i ovi i oni. Sad, sledeći koji su na redu, to su muškarci koji hoće da žive sa dve žene ili više, ili dve žene koje hoće da žive sa jednim muškarcem, zato što bigamija nije po zakonu. Evo, sad je dozvoljeno. Znači, a bigami, mislim, jednostavno sve odlazi do svojih apsurda zahvaljujući nečem što je u suštini korisno. Struja, brate, korisna, nije Tesla ništa loše smislio, ali je loše iskorišćeno. E, vidite, isto kao i ovo sad što je naša psihoterapija, dobra stvar u suštini, ali je mnogo važno ko je sprovodi, ko je realizuje, u koje svrhe, da li je samo ona naknada na kraju seanse, to zbog čega radim, šta je, kako je, šta se dešava sa tim mojim klijentom, sa tom mojom klijentkinjom, kad ode od mene, da li, a opet sa druge strane, koliko mogu da nosim tereta svega toga. Jer pazite, dolazi će nam klijenti koji odgovaraju nam. Tako to obično biva, kao da se neke energije spoje. Nikakva mistifikacija, to je ono što je teorija polja, Kurt Lewin. Teorija polja. 50. godine 20. veka napisana, 50. godina 20. veka napisana. Znači, ono što nam je jako važno, to je prepoznati sebe sve do nekog nivoa. Znate šta, ja sam samo jednom na seansi imao ženu koja je pala na pod i koja se savila ono potpuno kičma gore i sve se ruke uvrnule i tako dalje. Ja sam samo jednom to imao. Znači, nikada više ja to nisam imao. I dolazila mi je devojka koja je posle toga, Bogu hvala, otišla prvo do manastira Morača, posle do manastira Ostrog i Bogu hvala, sada je dobro, prelepa, pametna devojka, mlada, baš onako. Ovo je već bila gospođa, mislim još uvek je gospođa u godinama, zrelim godinama. Ja ne znam šta se dešava, moje znanje prestaje sa onim što se govori u dijagnostičkoj od F te i te do F tog i tog. Ja ne znam ništa iza toga. Ali kad pogledam šta piše ovde, ima dalje, ali ja ga ne znam. Ja kad čitam Junga, ja vidim da ja ne znam, ne stižem dotle, nemam dušu razvijenu da stignem ja dotle. Ja mandale, mogu pričati o mandalama, ali kad uđem u neku svoju tišinu, da li ja mandale razumem? Ne razumem. Ja mogu da teoretišem o tome i to vrlo kratko, zato o tome i ne pričam, jer ne razumem koncept. Znate, hoću da kažem da razvojni put nas, psihoterapeuta, valja da ide ne koliko klijenata ima, nego koliko duboke profesionalne izazove mogu, ajde uslovno da kažem, da nosim, da se bavim tim. I tu je meni fascinacija osmo poglavlje. Osmo poglavlje je negde zapravo centralno za nas koji se bavimo ljudima, da dobro prostudiramo i da vidimo, kad kaže neće svi koji mi govore, Gospode, jesmo li tvojim imenom ovo, ono i tako dalje, jesmo li dela činili, a on će reći, znači od tog nečeg bavljenja ovim poslom bez Boga, pa do ovog susreta sa
sa opsednutim vanjskim entitetom, vanjskim entitetima. Znači, i to je stvar za, za dobro razmišljanje da bismo videli gde smo, da bi se hrabrili, da bi hrabrili jedni druge, podržavali jedni druge, da bi gledali kako živimo, kako se, kako se razvijamo i tako dalje. Eto, to mi je negde... Da. Znaš šta, što malo pre spomenu književnika i književnost, zaista ima dobrih knjiga koje su na psihološki način objasnile, recimo Dostojevski, pa Bulgakov, pa susreti, upravo ti razgovori koji ukazuju na veru i postojanje, kako, kako su u to vreme oni pokušali da evanđelje približe narodu. A sada kada mi pričamo o psiholozima i njihovom dometu, do koje mere mogu dušu da razumeju i da pomognu drugom čoveku, pitanje je kakav je čovek, da li je on po svojoj prirodi dobar ili loš. To je ključno pitanje kojim se bave, naravno, psihologija je počela od Freuda sa tom idejom da čovek što više istražuje, sve više dolazi do tih negativnih nagona koji eto, govore o tome da u suštini čovjek nije dobar. Međutim, imamo humanističku psihologiju koja čovjeku daje dobrotu. On je dobar ako ga društvo ne pokvari. Recimo Abraham Maslow sa tim svojim fazama, što ti kažeš, nivoima, ovo fizičko biće, živ si, jedeš, piješ, hraniš se, pa onda si siguran, imaš kuću. Evo vidimo kako je Hristos ovde i tu piramidu ljudskih potreba sveo na onu, čak i to što je sigurnost da nema ni krov nad glavom, niti prebivalište. Znači, to, to vidimo taj minimalni, egzistencijalni minimum. Do toga da ima moć, u isto vreme on ima moć da zapoveda vetrovima, moru, oluji, prirodi, ali da li može i čoveku da zapoveda? Evo vidimo zapoveda demonima, zlim duhovima, kaže im idite tamo, oni se njega plaše. Dakle, to, to je, vidimo jednu veličinu biti siguran u sebe i znati šta radiš, a u isto vreme biti slobodan od svih strahova koji mogu da naruše tu sigurnost. Koliko mi kao ljudi možemo to dostići i biti kao Bog, ono oboženje koje u pravoslavlju se koristi kao reč ili hrišćani po ugledu na Hrista. Da li se to može iskoristiti i, i živeti? Sve je moguće, sve je moguće. Znači, sve je moguće na ovaj način jer je dato čoveku, ali kroz vrlo striktan, jasan, nedvosmislen i bez kalkulacija put. E sad, ko kako može, takvi ljudi koji to mogu ne daju izjave za medije, ne snimaju ko ovo vi i ja. Takvi ljudi su negde. Jako dobro znaju da će do njih doći oni koji nešto osete, nešto negde. Neko ih saznaju u večernjim novostima ili politici, vidiš tamo je taj, taj, pa treba ići tamo. Kao ekskurzija u tumane. Da, ima jedan jako dobar film, to mi je isto jedan student pravoslavne teologije poslao još davno, Ostrvo. I taj je Ostrvo, fantastično, kako i ta devojka koja je bila opsednuta i njegovo osjećanje krivice i ta večita borba i to kao neverovatno, ali zaista eto u tih koliko sat vremena filma sve je rečeno i kako je on njoj pomogao, kako se prema njoj ponašao, prema toj devojci, kako je ona ozdravila. Neverovatno, ali dakle... Ali pogledajte, ja svim ljudima koji gledaju ovo, molim od srca, preporučujem Ostrov ili Ostrvo, ruski film, nećete se pokajati jer ćete videti čoveka koji id ego, super ego. On kad je blesav iz ida, on je blesav za sve pare. On je kakav ja želim da budu, mnogo blesav, znači šašam. On kad ode na... Kad je u super egu, on je, znači, vrlo nezgodan, on kritikujući za onu tamo svoju bratiju, onda, za, onda kad on ide da se kaje tamo na ono svoje ostrvo, kad on ide tamo i tako da. A kad je ego, kad on radi u onoj sobici to što radi, to je zapravo
nešto vrlo, vrlo fenomenalno, šta da kažem. Tako da, poenta naše priče u svemu ovome je nekako jako, jako važna biti i ego, super ego u tom odnosu, biti u ravnoteži sa sobom. Biti u ravnoteži sa sobom, to nam je negde jako važno u ovoj priči i pratiti, pratiti ono što je Isus pričao. Poučno je. Nije jednostavno, ali je poučno. I onda gledamo zašto ćemo koristiti život. Da, šta bi sad izvukli kao ključnu reč? Evo, pričali smo o strahu, o moći, o projekciji, o malovernima, dakle o toj kritici. Meni se čine, pričali smo o tome da li ima života pre smrti, o tome kako čovjek umre pre vremena, odustane od života, da je život velika vrednost. Ali meni je ovo, meni je da budemo hrabri, znači hrabar u suočavanju sa životom i vera da će se, da će dobro da pobedi, da će život da nadvlada. Vera u život. Upravo to, bez obzira što nisam dobar, a nisam dobar, za mnoge stvari nisam dobar, imam šansu. Imam šansu, jesam, slab sam čovek za dosta toga, imam svoje strahove, imam svoje nadanja, imam svoje, ne znam, svoje fantazije, imam svoje probleme, ali idem dalje i nadam se da će to sve što se dešava biti na korist. Ništa više, tačka. Dobro. Hoćemo da se vidimo mi za 7 dana. Ovo je bilo jako značajnih pola poglavlja. Sledeći put ćemo da se bavimo kako Isus isceljuje jednog uzetog, dakle jednog opsednutog, pa ćemo videti od čega opsednutog i kako. Znači, mnogo psihoterapije ima u evanđeljima. Znači, ljudi, čitajte. Da, ali uvek je poruka ne boj se, nemoj se plašiti oluje, nemoj se plašiti mora, nemoj se plašiti opsednutih i zlih ljudi, život je ono što pobeđuje, nemoj se plašiti ni smrti i to je poruka. Je, tako je. Znate, nemojmo se plašiti generalno, ni života, ni smrti, ni ničega. A onda ćemo već svako na svoj način, neko će u crkvama, neko će u džamijama, neko će na livadama, neko će na psihoterapiji, valjda dolaziti samostalno do spoznaje onoga šta je vlastiti put, nalaziti sebe, nalaziti svoj put, ne samo biti zadovoljan trenutno životom, nego onim kuda taj život ide, jer sada postavljam kamen temeljac svog sutrašnjeg dana, sutra postavljam kamen temeljac preksutrašnjeg i tako idemo, onda odjednom se nađemo na nekom kraju svega toga, pa gledajmo na kom kraju ćemo se zapravo naći. E, ali to da nema straha u onome što hoćemo, znači to što hoćemo i gde smo krenuli, na koji put, šta smo izabrali, da nas ništa ne spreči u tome, ali naravno biti oprezan i mudar, to je ona priča, budite mudri i bezazleni, kao golubovi. Da, tačno tako. Vama hvala puno na ovom današnjem druženju i na ovoj razmeni i divno je svake nedelje sa vama pričati i snimati i ne snimati. Hvala vam puno, blagoslov je poznavati vas. Hvala Petre, hvala. Pa se vidimo za 7 dana. Vidimo se. Ako Bog da, doviđenja.